Ćao svima, dobrodošli u novi video. Dok sam bio na odmoru, dobijem je jednu poruku ili notifikaciju na telefonu i kaže somebody mentioned you. Specifično neki lik koji se zove Kolarski, nadam se da sam to dobro izgovorio. I šalje on video na TikTok i tagovo je mene i zahteva neku popravku. I ja rekao, kakva je ovo notifikacija? I ja lepo upalim telefon i da vidimo sada tu poruku zajedno. Evo je taj video i puštamo ga. Sega Master System 2. Jedino ko nam može pomoći s ovim je BeoGeek. Probat ću da kontaktiram čovjeka da vidim da li želi da se upusti u projekat i da popravi ovu Segu, da je vratimo u život i da dobije svoju namenu, pa da malo zaigramo i Sega Master System 2. Mislim, voleo bi da je popravim i da je imam u kolekciji potpuno ispravno. Mislim, ja gledam da u kolekciji konzola koje želim da napravim, da budu sve funkcionalne, ispravne i u svakom momentu da mogu da se upale i zaigraju. Tako ako mi se javi slučajno BeoGeek i prihvati se ovoga projekta, bit će super. Ja sam se čuo sa Kolarskim i odmah sam se prihvatio izazova, tako da želim da mu izađem u susret i da pogledamo ovu Sega Master System 2. To je ono, tako da ne trošimo puno vremena i da krenemo. I okej, ajde odmah da se prebacimo dole na Crotch Cam i da vidimo ovu prelepu jednu staru mašinu iz 90-ih. Ja se tačno sećam kad sam ja otišao na Novi Zeland, mislim bio sam klinac, neki 7 godina, i kad smo stigli, jedan lik, naša neka porodica koja se odselila isto na Novi Zeland, mi smo se tamo i upoznali i on je imao ovu Sega Master System 2 i tačno se sećam, na njoj je bio Alex the Kid i ja sam bio fasciniran jer pre toga smo igrali Commodore i Atari dok smo još bili u Srbiji, tako da kad sam video ovu mašinu ja sam bio ono wow. Tako da, sada, on je meni ovo poslao, kupio je na buvljaku je, mislim to je bila priča, i rekao je da ne može ni da je pokrene, niti radi. Sad naš je posao da to nešto pogledamo i da vidimo da li možemo da oživimo. Dosta je prljava, evo ga ako nekoga interesuje broj modela, rating, US Sega, bla bla, serijski broj i tako dalje. Imamo 4 šrafčića, 5 šrafčića imamo. Od pozadi šta imamo? Imamo samo, imamo RF out i AC adapter, znači ovdje ide napon, ovdje ide na RF out, ali također ako možemo da je oživimo, mi treba da uradimo jednu malu modifikaciju, RGB modifikaciju, tako da ne mora da koristi RF out da bi mogao da prikači na televizor. Tako da, ajde da krenemo, mi ćemo odmah da rastavimo i onda ćemo da je testiramo. Treba jedan duboki šrafciger i skidamo ove šrafčiće iznutra. 1, 2, 3, 4 i 5. Sada, da se ovo digne, ja mislim da se samo ide direkt na gore ili se drži na nekim žabicama. Na žabicama se drži. I ispod nemate ništa, imate samo ove dugme za reset i za paljenje. Dosta je prašnjevo i prljavo. Ako omogućim, ja ću ovo sve detaljno njemu da očistim i operem i da mu vratim to u neku, ajde kažemo, pristojnije stanje. Vidimo iznutra da ima korozije, ima i prljavštine, whatever this is, that's disgusting. Ok, gde mi je šrafciger, skidamo RF shield, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 je mislim. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I RF shield bi trebao da izađe. Drži se još jednom, ovde. Nisu isti ovi šrafčići, nemojte ih pomešati. Ovaj ide u metal, a ovaj ide u plastiku. Tako da, ja ću ovog jednog da stavimo ovde čisto da znam, mada već vidim da je drugačiji. RF shield se skida i on je u ok stanju. Jedino što vidimo jeste malo je ovde zarađalo, ali to ćemo isto nekako da očistimo ili pokušamo. Ok, ovo je ta pločica, znači evo ga modulator, RF output, ovde je input i onda ide verovatno sa druge strane negde. Da, možda je sa druge strane, ne znam da li da vadim ploču sada, ali nema veze.
sve ostalo izgleda ok, mislim, malčica je onako korodirala, ali nije strašno, možemo to lepo da očistimo. Ali pre što to uradimo, dajde testiramo nju. Palimo DMM info s leve strane, stavljamo ga u DC režim. Sada, on je meni dao 2 ova punjača, ja mislim da je jedan njegov original, to bi bio ovaj što ima Sega oznaku, i još jedan ovaj sa strane. Ovaj je 9 V out, 1 amper snage može ovaj, a ovaj 10 V out, isto oko 1,2 ampera. Znači piše ovdje ako nekoga interesuje, nek pogleda. Sada, daj da vidimo ovaj. Sada da bi to testirali, na brzaka stavljate u DC režim, stavite crnu na spoljašnji ovaj jack, ovako, i unutrašnji ubodate unutra. I vidimo da ima 9 V. Cool. Ali, znači unutrašnji jack je u stvari plus. Ja koliko se sećam, pošto sam uradio nekoliko ovih i ranije, ja koliko znam da ovaj reverzni ili ovaj je reverzni, znači trebalo bi da spolje bude plus, a iznutra da bude minus. Daj da probamo. Ali je težak onaj mali trafo. Pipalice. Znači opet, minus bi trebao vamo, a bit će sada minus ako sam u pravu. Jest, znači minus 14. Ok, to nije ništa strašno, on je ispravan, ali problem jeste ako upalimo ovaj, koliko ja znam, da li se ploča diže? Ne, drži se još na nečemu, na ovima verovatno. Ovdje imamo neki Hansaplast, šta je ovo? Deluje mi da je starinsko, da je to namjerno stavljeno tako. Who knows? Ok, da pogledamo samo s ove strane, znači plus ulazi vamo i ide gde? Vamo, tu, vamo, dobro, i da, plus je ovdje mislim. I znači ulazi input, ako to propratimo, stavit ćemo ga u mod, beep mode, bez napajanja, bez ičega. Znači plus ulazi odavde i dolazi do ovaj prvog dela ovdje, znači ako pipnemo, gde je? Da. Znači tu dolazi ovdje, sad ne vidite, moramo na mikroskop. Ajmo na mikroskop. I palim vam DMM info da vidite. Znači ulazi odavde, ide vamo, pa vamo, imamo kontinuitet, što je dobro. Ej, where the fuck am I? Znači dolazi do ovde i onda pratimo taj putić vamo skroz tu negde. Is that correct? Aha, to je za prekidač. Da, dolazi do prekidača, prekidač... Dobro, ovo ne može sad radi. Da, evo ga, ne vidite. Dođe do prekidača ovde, ta traka, znači još jednom ću pokazati. Dolazi odavde, dovde, ovde, pratimo taj put vamo, skroz dole, vamo, tu stane, ide u ovaj prekidač i sada ne provodi ništa ako stavimo pipalice, nothing, i onda ga kliknemo on, vidimo 0 ohma, znači prekidač radi i onda ide odavde, ispod ovoga tastera, ovo je Zener dioda, dolazi ovde, tu, i onda verovatno ide u ovaj regulator. Sada, da li dolazi tu? Znači, ako mi sad stavimo njegov napon direktno, povežemo ga, ako stavimo ovaj drugi, ova zenerka će njega da klampuje zato što nije, polaritet je obrnut. Znači on ne može da koristi ovaj adapter. Mislim, možemo ga spojiti, ali neće se ništa desiti. Ajde, pokazat ću. Zener će uraditi svoj posao, ako je ispravno. Ok, it's in off state, idemo klik, DC voltage mode, stavimo ovako i uzimamo pipalice. Ovo bi trebalo biti nothing. I ovdje šta imamo? Minus 9, da. Dolazi ovdje, minus 9, minus 9, dolazi ovdje skroz do prekidača, minus 9, ovdje je ništa zato što je ugašeno, kliknemo on, minus 9, zenerka, minus 9, i ako radi zenerka ovdje će biti 0. Da. Zener radi, ali ne možeš da koristiš ovaj adapter. Ovo ti je problem broj 1. Sada testiramo njegovo ovo original napajanje. Ovaj regulator, koliko se... Ajde, šta je s kablovima? Ovaj regulator što je na ploči bi trebao da bude, čekaj da vidim da ga nađem, 7805C
T. Aj kad ga nađem vraćam se. Ok, znači našao sam da, to je jedan popularni fiksirani pozitivni linearni naponski regulator. Znači input voltage treba da bude između 7 i 35, znači ovaj njegov što piše da je 14, to nema nikakve veze zato što će regulator da ispegla to. I izbacuje fiksirani 5 volti do 1 amper i maksimum sa hladnjakom do 1,5 ampera. Tako da to je to, znači on bi trebao da radi. E sada, kako ćemo to potvrditi? Lepo, uzmemo ovo i ugasimo vamo, kliknemo on i da vidimo. Znači ovo je zemlja, neću da ga upalim, u stvari provjerit ću ovdje sad šta je. Viš, nije sad više minus 14 ili minus 9 ili šta god je ono pisalo, nego je plus, zato što ovaj njegov DC konektor, u stvari muški deo, polaritet je obrnut, ako si me razumeo. Zato ti ne radi. Ok, znači dolazi do ovog filtera ovdje, jep, izlazi iz filtera, jep, idemo skroz dole do ovoga. Jep, vama trebalo bi ništa. Jep, zato što je ugašen. Klik on. Zenerka. 13, dobro. Output. 12, dobro. Znači zenerka ga klampuje očigledno na 12 volti i onda input 12, super. I output 4,9. Dobro, to je stabilno. Znači ovo bi u stvari trebalo da radi. Daj da vidimo samo random. Dobro, 1,9, that seems about right. Šta još? 4,9, dobro. Isto 4,9. Nijedan od ovih integralaca ne osjećam da su vreli. Možda njega samo keca. Daj da vidim što je ovdje. Isto 4,9, ovo greje. Regulator se greje, ali to i treba da se greje, zato ima ovaj heatsink. Ali može da se drži, ali je neprijatno vruć. Ali ne verujem da on ima neki problem. Čak nisam ni siguran da li su oni njega menjali ikada. Nešto mi izgleda too shiny. Ja mislim da je... U stvari nije, možda jest. Nije. Ovo sve izgleda fabrički. Imamo mali neki mod ovdje. To izgleda mi fabrički. Tako da, ja mislim da najbrži put jeste... da... Bad idea. Da ja uradim jedan bypass direktno na ovaj video čip i da vidimo da li će tu biti odmah output. Pošto ja nemam sad RF, jako je teško, mislim nemam televizor da sad sve to snimim. Ja ću da, bez da radim mod, ja ću da se prikačim na ovaj Sony i onda ćemo pokušati da uhvatimo to kroz capture karticu i da vidimo šta se dešava. Ali meni se ovako deluje that it's working. Daj mi jednu termalnu kamenu, samo moje ideje. I evo je. Ok, spremni smo sa kamerom. Mi pokušavamo da vidimo da li ima nekog abnormalnog grejanja, ali nešto sumnjam da će biti. I klik. Ovaj regulator će verovatno da se greje. Regulator se greje, ali to nije strašno. Anything else? Što je to? Aha, ovaj IC se polako greje, ali ladan je na dodir. Skroz je ladan na dodir, ali vidimo da ima jedan hotspot u sredini. Ne deluje mi kao da ima kratak spoj, ali kratak spoj nije uvek ovako ravnomerno zagrevanje. Nego uvek bude neki ćošak ili nešto tako. Šta je ovdje? I ovaj Sony čip se polako greje. Isto u sredini. To što piše 45 stepeni, to moša, to nije tačno. To što piše na ovoj kameri. Nema 45 stepeni. Imamo i vamo. All of these chips are working. Barem bi tako rekao. Ovo imamo s desne i on se polako zagreva. Ja mislim da ću ja to da uradim kao prvi step, zato što sve ostalo mi se deluje kao da je tu. Tako da gasim ja ovo i da nađem sad delove za to. Onda realno sledeći korak jeste da uradimo RGB mod skroz do kraja, a to se skida celi ovaj RF modulator skroz sa ploče i ugrađuje se jedna na štampanoj ploči i onda ćemo očistiti sve i to bi trebalo biti to. Tako da, ajde da nađemo ono pa se vraćam za koji minut. I okej, ajde da se prebacimo odmah na desktop i da vidimo taj aktivni, u stvari pasivni mod. Tako izgleda sada ta njihova šema kako su je napravili. Znači jeste Sega Master System 2. On je kupio pasivni mod i mi koristimo ovaj Sony encoder i pošto je pasivni koristimo ovu šemu gore, a za aktivnu se koristi ovaj dole. Alternative bottom solder joints. Znači može i od dole da se lemi. Ja mislim da ću od gore da lemim, nekako mi je lakše i pristupačnije. Pa ćemo da krenemo. Tako da evo vam sad znate kako da se radi. I vidjet ćete to na kraju samom kad bude gotovo. Tako da ja ću odmah da krenem i da se prebacim na crotch cam.
i polako ću da odlemim ovo i da počnem da sklapam ovu skalameriju, pa vi pratite i uživajte. Također, pre što krenemo, da pustimo moju minu pesmu Iron Horizon. Uživajte! Ok, spremni smo za jedan test. Pre što ga vratim sve nazad, testirat ćemo ga van ploče, van ovoga, kako se zove, kućišta i onda da vidimo. On je meni dao njegov kabel i onda ovo ide u ovaj mod, tako, i ovo za napajanje i njegov kontroler. Ok, spremni smo za još jedan test. Ajde da se prebacimo na external device, ovako, i držim kvike, 3, 2, 1, ido! Why? Šta sad ne radi? Ali sam ja nešto zeznuo? Čekaj da ja to sada opet probam. Ovo je upaljeno, prikačeno. Jeste. Čujem klik, klik. Ne, zuji. Why? Sve je prikačeno kako treba. Da li ima negde da pravi spoj? Ne. CSV, dobro. CV2, A je vamo. 5 volts vamo. It's right. Ali ovaj kabel nije dobar. On ima ovdje neki extension cable, da to sve da povadimo. A zato što je duži. A ne može, zato što ovo je... God damn it. A ne vidite. Mislio sam da može ovako direkt. Sad ne znam da li ovaj njegov kabel je ispravan ili ne. God damn it. To ide tako. I this fucking thing. Ajde, crveni, žuti, beli. Good. Ovo je sve okej. To znam da smo uradili kako treba. Ok. Try again. No. It sounds like it's trying to. Čekaj da ja vidim sada ove instrukcije, da li je to tačno, what the fuck is going on? Ok, ukapirao sam, mislim da ovaj kabel njegov, ne vidite. Mislim da ovaj kabel njega zeza zato što su pogrešni pinovi na ovome. Ne znam da li je kupio to kad je kupio mod ili je samo imao ovo, nisam siguran, moram da vidim s njim. Svakako je kasno, gladan sam, idem da jedem, pa ću nastaviti sutra. Anyway, idem da odmorim, aj čao. Ok. Dobrodošli nazad, a neki drugi dan, ne znam ni koji je, ne znam ni koji je datum, ne znam ništa. Popričao sam sa Kolarskijem i da zezno se, kupio je neki, opet neki cheap shit, AV kabel sa AliExpressa. Nije on sam po sebi loš, ali pinout nije isti i zato ja verujem da imamo problem, a ne zato što je ploča loš. Pa ajde da i to potvrdimo zato što smo već kupili drugi AV kabel i također odradio sam recap na celoj ploči i sve očistio pa da vam pokažem gde smo stigli, jer svakako to nisam mogao da radim ispod kamere zato što trajalo bi jako dugo. Znači zamenio sam sve ove kondenzatore na samoj ploči, a ga vamo, taj i taj. Znači svi su zamenjeni za nove. Koristio sam Panasonicove kondenzatore, tako da trebalo bi da mu to sad traje i služi mnogo duže.
Također, očistio sam celu ploču u ultrazvučnoj kadi, izgleda fantastično, izgleda kao da je Gans nova, znači nemamo tragova flaksa, ali pointa jeste, daj da samo potvrdimo da li sam u pravu. Znači ovo je njegov kabel, original. Ok, znači ovo nam je, ovaj žuti je video, ova dva su audio, levi i desni kanal. Znači ako krenemo na žuti na primjer, jer nas on najviše interesuje, i dođemo vamo na pinout, kreće se od ove male, ovaj pin ovde je pin 1. Znači ide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne, 9 ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je. Znači ako držimo ovu pipalicu ovde i stavimo u mod kontinuiteta, samo da vam upalim da imam info, čujem ja bip kad ima kontinuitet, daj da vidimo na kom pinu je ovde. Evo vamo, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. pin od gore, evo da vidite, znači ovaj pin skroz u ćošku, on prikazuje da je signal, a nije, to nije tačno. E sada, da mi testiramo na novom kablu, evo ga ovde, idemo ovde na žuti i, znači idemo 1, 2, 3, 4, 5, 5. Znači na 5. pinu, ovaj ovde, vidimo da u stvari tu pravi, znači ovde na ovaj Sega Genesis ili Sega Mega Drive pin 5 za video, a na ovom fucking kablu get the fuck out of here je pin 7. Tako da nama samo preostaje sada ovaj test da vidimo da li radi i stavit ćemo njegov kontroler isto, ajde čisto da testiramo. Ovako, znači sada idemo beli u beli, crveni u crveni i žuti u žuti. Ništa ne pravi spoj ovdje, ne bi trebalo. Ok, tako da idemo na external device. Ovako. I 3, 2 i 1. Klik. Yes! Imamo ton. Nice. Lepo. Ok, idemo start. Start. Yes! Eto ti Kolarski radi. Oh yeah! Sad imamo i ton. Oh man, I suck at this fucking game. Vi ljudi ne verujete koliko sam ja ovu igricu igrao kad sam bio... sad sam se zeznuo, ne mogu ovo uzeti. Ok, that's enough of that shit. Ok, gasimo. Sada, super, ovo izgleda top. Sad mi samo preostaje da vratim ovo u njegovo kućište i da vam pokažem kako to izgleda. Ajmo na crotch cam. Ovako, nice. I ovo sam mu isto ispolirao da nema više rđe. Znači to izgleda Gans novo. I sada treba da stavimo ove šrafčiće sve nazad i da je sastavimo. I zadnji deo, ovaj Master System, ovo sam isto malo ispolirao, skineo one prašine i sve je sad lepo čisto. To ide od gore, ovaj par dugme levo. I konzola je završena, izgleda fantastično, sve je sređeno, očišćeno, pinovi su ti isto sređeni ovdje, očišćeni. Uradit ćemo još jedan finalni test kad je ovako sklopljeno. Idemo ovako, struja, klik, idemo na external screen i palimo Segu. Eto, Kolarski, nadam se da si zadovoljan, sve ti je sređeno, daj da se prebacimo vamo. Sega ti konačno radi, sve je restaurirano, ne moraš ništa da čačkaš, ona će da ti služi da te sigurno zabavlja još neko vreme. Nisam trebao da potrošim toliko vremena, ali iskreno nisam znao ni ja u startu, rekao zašto ne radi. Ne bi ni ja na kraju posumnjao na ovo dok nisam pogledao pinout specifikacije za original kabel. I kad sam to video je rekao daj da čisto vidimo ovaj RCA žuti, da li je pin 5 ili da li je pin neki drugi. Ispostavilo se da ti je pin 7 isto neispravan, tako da si imao kombinaciju gluposti. Broj 1, kombinacija je bila loš adapter, onaj koji izbacuje plus na minus umjesto minus na plus, to jest polaritet je obrnut. I
kombinaciju ovih RCA kablova koji nisu dobri. Tako da, eto ljudi, ako ne znate za njegov kanal, on isto ima YouTube kanal, pogledajte, čovjek igra igrice, pravi retro neki sadržaj, mnogo je zanimljivo, ja sam pogledao nekoliko klipova, ja bi isto volao da se bavim time, ali jednostavno, eto, ja sam običan smrtnik, nemam vremena, moram da vam popravljam ove gluposti, tako da vi se igrajte, a ja ću da radim. Tako da, eto ljudi, nadam se da ste nešto novo pokupili sa klupe, možda nešto novo naučili i do sljedećeg videoklipa nemojte zaboraviti alat u glavu, pamet u ruke, smash like i vidimo se u sljedećem videoklipu. Haj, čao!